Ovan. Manifest onih koji pucaju prvi, misle posle, a razumeju nikad. Ovan je znak koji veruje da zna šta radi. Ne zna. On ne deluje iz uvida, nego iz napona. Impuls je njegov jedini zakon. Adrenalin jedina logika, a trenutak jedina realnost. Ovan je biće koje se aktivira čim čuje ne možeš. To je za njega poziv na rat. Ne zato što ima strategiju, već zato što bi ga svaka pauza naterala da razmisli, a to ne sme da se desi. Razmišljanje vodi u sumnju, sumnja vodi u sporost, sporost vodi u to da neko drugi bude prvi, a to je za ovna gore od smrti. On ne ulazi u situacije, on uleće, glavom, ramenom, rogovima, svejedno čime, samo da probije. I čim probije, izgubi interesovanje, jer ova ne želi rezultat. On želi početak. Kraj ga nervira, sredina ga zamara, a stabilnost ga ubija. Ovan misli da je hrabar. U stvarnosti, on je samo nesposoban da prepozna strah. Kod drugih ga vidi kao slabost, kod sebe kao uzbuđenje. To je ista stvar, samo loše prevedena. Njegov najveći problem nije impuls. Impuls ga pokreće. Njegov problem je što taj impuls nikada ne nauči ništa. Ovan ponavlja greške kao da mu je to profesionalna obaveza. Zaletanje je njegov hobi, samo izgaranje, glavna rutina. Arhetipski, Ovan je loša verzija heroja. Onaj koji trči u bitku pre nego što je uopšte pogledao mapu terena. Jungova senka ovog znaka nije zlo, nego tupost prema sopstvenoj ranjivosti. Ranjivost je za ovna isto što i crvena marama za bika. I čim je oseti, juri da je razbije. Ako ne može s polja, slomit će nešto unutra. Ovan je emocionalni korisnik kratkog kabla. Iskra i gotovo. Na početku sve gori, posle 3 minuta pepeo, posle 3 dana dosada, posle 3 nedelje novi početak, po mogućnosti isti kao prethodni, samo brži i glasniji. On ne trpi ograničenja, ne zato što voli slobodu, nego zato što ograničenje traži disciplinu, a disciplina zahteva kontinuitet, a kontinuitet zahteva da Ovan ostane negde dovoljno dugo da se suoči sa sobom, a to mu je nezamislivo. On beži napred. To je najčudniji oblik bekstva. Izgleda kao akcija, a zapravo je panika. Panika da mu neko priđe suviše blizu. Panika da bude viđen kad nije u formi. Panika da neko primeti da ispod sve te vatre postoji praznina koja ne ume da se ispuni. Ovan se ponosi autentičnošću. To je samo pristojna reč za nemam filter. Direktnost nije hrabrost. Često je samo emotivna nepismenost umotana u energiju. On puca istinom kao da je metak, pa se čudi što ljudi krvare. Odnosi sa ovnom traju onoliko koliko traje njegov fokus. Kratko i intenzivno. Ako partner ne utrči u njegov ritam, Ovan ga pregazi. Ako utrči, izgori. Ako preživi, Ovan izgubi interesovanje. Jer ništa što traje mu ne drži pažnju. Samo ono što tek počinje. Najveća iluzija ovna je ideja da je pokretač civilizacija. Ne, on je pokretač haosa. Koristan haos, ponekad, ali i dalje haos. Za svaku njegovu revoluciju potrebno je 10 drugih znakova da počiste nerede i završe ono što je započeo. Ovan veruje da vodi. U suštini, on samo trči prvi. Nekad to jeste isto, ali većinom nije. Njegova senka nije mrak. Njegova senka je umor i iscrpljenost koju nikad ne priznaje. Želja da se neko drugi pobrine za sve. Ali čim neko ponudi da preuzme, Ovan ga sruši i ne podnosi da ne bude inicijator. Najdublja istina ovog znaka je jednostavna, surova
i retko priznata. Ovan nije ratnik zato što voli bitku. On je ratnik zato što drugačije ne zna da bude. On je početak bez daljine, impuls bez kontinuiteta, hrabrost bez razumevanja. On zna da zapali svet, ali ne zna šta da radi sa svetlom. Sve dok ne nauči da energija nije zamena za osvešćenost, Ovan će ostati ono što jeste. Gnev kosmosa koji je dobio telo, ali ne i uputstvo za upotrebu. Ako vam je ovo bilo korisno, lajkujte video, pretplatite se i podelite ga sa nekim ko voli i psihologiju i astrologiju. Hvala na slušanju. Do sljedećeg susreta, ostanite radoznali i nežni prema sebi.